Ok. Ok. Kakva sam to vremena, jel, došla je toplina, brzo, svi kašaju, svi iskašljavaju. A naši dragi junaci vratili su se sa svoga, pa pomalo neslavnog puta, ali pomalo i slavnog puta u Njemačku kad se dotrali parovi rekorda, manti i ostalih vozila koji probaju utopiti. Koje na šlepi, naravno, slovenskog automotokluba, koje probaju utopiti u lokalnim selima, a i u drugom entitetu, jel, naravno, ukoliko ne ide u ovome. No dobro, ono što je zanimljivo je to što se dešava poslije toga svoga, dragi moji. Naši dragi junaci su se susreli s jednom situacijom koju do sada baš nisu možda učestalo vidjeli. Žbrla je došao iz Njemačke. Žbrla je se oženio u Njemačkoj, ali neke njegove potrebe ostale su neispunjene. Naime, uši kao uši, sve ostale uši. Jel, ne bi se ti ulazi sa svojim junacima u dileme, jel, ali u svakom slučaju Žbrle je izrazio određene želje koje su se našim junacima učinile ovako. Daj moja breha, ko da te je posklo, a? Bjeli me, virus me neki napao. Staj, ova kšurna te splatla zadnji dan, a? Nije kšurna, bo nam bio na ovome kompjuteru malo čato i uvatio virus, ono prišao iz kompjutera. A virus iz kompjutera? A neka, je, neko ime mi, ja sam neki dan. Sjebo mi program. Tamo, ne, ja sjebi sve, ime ne se kaže. Evo Žbrleta vola, vidi ga! Nemoj mi Žbrleta spominjao Valio na cijelu. Ajma! Šta je Žbrle, Mola? Gdje ste, Molan? Šta je upak crkva cauta što skupio? Gore nismo i do Slovenije došli. Rade, Molan, pristajat, jebote. Digla se jabuka, punsko brod, a? Ima i za... Zara pojio smo no telo, bogati. Opet je na guzicu. Jebola, slušaj, ovo jabuka, razumiješ, dobra mila i ušini su roditelji dobro bacili. I ja sam odlučio, on je još sam ostao malo bolan bleh i znam i ga, razumiješ, znam i čovjeka, nije mrak mu nikad skidan s očiju, razumiješ, trebalo smo ga gore odvesti i zajebali ga, onda ja predlažem da ga odvedemo malo bolan u život, znaš. E nije meni mrak na očima, jesam ja sam nisam onaj uživo. Kako bolan nisam uživo? O, ti je gledao one zbrle video kazete, one, znaš, one, di se dempaju i ono ti je on gledao, i tu gađava jednju, znaš. Ne, razumijem. A on razvija svoju seksualnu maštu sa desnom rukom, znaš. Ja. To mu je sva seksualna mašta. Ma dobro. 7-8 puta dnevno razvija maštu seksualnu desnom rukom. Bolan. Ja sam obećao da ću ga vod gore u Kajzerstrasse u Frankfurt, a posmo kupli auta, jel rođak tako, posmo kupli auta gore u Offenbachu, nisam ga mogu odest, da. Časni sestri, bilo. Pita gdje ima. Jebola, slušaj, ako je tako, ja sve stojim. Sve stojim, sve. I nji, i put, i auto, i ranu, i sve. Samo idem. Znači, samo da bleh iskine u mrakat stoću. Samo da ga metnu. Nemoj ti, redi mene, redi ti uši. Kakva ti uši, ja? Pa ne zna, no ne... Uši ne zna da puši. Nemoj. Ima ta žena mi je jebe u maj. Šlabica im. A, šlabica. Ima, pa. Zna ona, nego ne zna on, objasni. Šuti, pa budi pametan kako pa sam odio ni da nije ona tu oja metnula, razumiješ? Oćemo s GTI-com na onim tvojim najadima jedna kuća, a? More, vidiš. Ima u Nemloj gore krezence, ima noćni bar maza, tu da ste Ukrajinke. Maza. A, Ukrajinke. Gdje si to rekao, ali to u Nemloj? Nemloj. A, vidite nam, Nemloj i do draga. More, kakav si ti s ojerima, to ti me reći. Molan, sve ja stojim, najde mi. More li? Slušaj, zovom te žderu red, ja razumiješ oni. More, evo ti ga, Mola, evo ga. Evo ljudstva i tehnologije! Gdje si ždena? Gdje ste morci? Kako si? Čim ja vas vidim, odmah ja znam da vi u neki zijan ulazite. Gdje sad idete u Makedoniju po paprike, a? Nismo, nego... I tam će biti drago, slušaj. Ja. Idemo sada u Nemilu. Aha! Od toj šta govori. Idemo mi i dempat, ti moraš jest. Aha! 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 On će dempat, Hoće janjetinu. Hoće i janjetinu i koga čega, hoće on. Tako ono što voli, ja. Ako ima čime, hoće. Kome je čime? Ima jedna protesta novu stavio, jesu čime. Novu sam protesta stavio, sad i dobrava. Ona ima ni reklame, kaže ono, staviš ko ono, lipilo i... Oho! Ajde, lebe! Oho, lipilo! Malo ono, sekundarno, jaj. A reci mi ovo, kakav si za dempanja, oni dempanja.
Oni idem panja. Evo, evo, zbrle časti i sve, goni, ajmo tu. Koga tako, čega ja je ti ne skin s čim, ni s čim. Da će on dempat. Koga čega s njom? O što? Zašto koga ću, šta ću ja dempat? O s njom? Ti pitaj ovog svog strikara, kako se ja pa Njemačkoj dempo. Nije mogla ostati nijedna od mene tamo, ne. Prvu plaću sad smo na baučeri za radi, zdjela dao na dempanje. Na dempanje. Evo, bro, stiži, sve ću na dempanje. Zdrava, a šta je to dempanje? To ti je kad, sama riječ ti govori. To ti je kad fino i te minjo, Ja, to ti je i te minjo, kaj bilo, Njoj, ona misli da je nije fino, razumiješ, sam ja. Prvi put je oni sve zbog tebe, a poslije toga samo za nju, razumiješ? Ne, sa vam je, ne znate, to znači to vam ako dempanje, to znači de-me-na-panje. Pisloni, aj! Misliš, dobro inju, a ti idem paš. To da me napad. A ti platiš, staž brle će platiti. Brle. Učinićemo i, učinićemo ti. Boga ti zbaha s tobu. Olan. S getejicom. Ja ćemo getejicom zbrletovin, aaa. Opet hoćeš je uzeti. Jel je ovo 16 centila? Nije, nemoj ti uzme kadeta. Radi li cim 16? Nemoj mi opet kuniš, ce ja ćeru. Samo malo 10 i oni 11 i volan malo zapinje, razumiješ. Zbaha, ništa, iđemo sad brletovin. Ima muzika u njemu, ima muzika. Ima zdravo i dobro kazetu, oni narodni hitove. Narodni miks piše na nju. Nemoj. Vidit ćeš kako je to najbolja kaseta, vidit ćeš sve hitovi. Sve najbolje, svatovske. A imam i svatovske, pa to je taj. Ima i tvoje želje i pozdrave snimljene, moramo i to slušati. Ali ti zbrle po auto pa da mi iđemo ako je sve to kako je treba, tako to. Evo priče, ništa, ajmo. Ajmo ljudi, ajmo. I tako naši dragi junaci. Pripremiše se za jednu akciju koja ne zna se kako će završiti, ali vjerojatno ugodom obostranom, kao što su najavili već u prethodnim izlaganjima. Jel' šta preostaje drugo nego sjest u auto? A, gdje se sad nalazimo? Jesmo li to? Palek se jebala, palek se jebala, jel' ga jebalo? Iz krivine je palak se jebalo. Ja kada ga zbrle goniš kada si na autobanu, zbrle. Palak se vidiš da je pobalilo. Vidiš i nerije tve dole da se stropuncamo, ne bi nas viljuška diglo. Ne bi nas boba joki. Ne bi nas boba diglo. Jebala, ja sam sad, razumiješ, sretan. Ti ja neđemo na podjen, kad putujem, pa šta ti jebala. Samo ti polako da nas ne izvese, opa. Pa ja te malo. Dobar kajte, po dvi boje, dvi glavi. Šta ti jebala. Kupio mu staro da nije ništa iz zgrada žive. Jesam, bolan, pravo. Ovo je naš, bolan, naš kest. Stani! Aj, milo. Evo goja ovdje, nećete proći. Stani! Ajmo is. Ugojet ćemo kad se bude vratiti. Je. Zdeli! To mi nami, taj dobra pisma, Bolan, stanče, budemo vraćati, razumiješ, ima gore isto, moramo pojesti, idemo. Vazi, bolan, javit ćemo sandvič, bolan, na pump, sad ovo. A moj zdena ovdje ti utvrdi misli čisto, a? E to moj mi. Sve u zelda, sve te unutras. Ima što reći ovaj. Zdena moj. Ja sam ti ja onaj, izašao iz pruge ovaj, išmo gore za Zagrebi. Tamo negdje je bilo kod sina. I ovaj. Smanj den muziku iz Brle Brle. I ovaj. I sad sam ti ja izašao iz pruge i onda meni pritužilo jebi ga ja, aj. Ono, pišat ću i. Ila mali, otamo se zadala kane, anu čuli, ja mu odmah da 100 kuna. Ko kad ovog trbuha nisam je vidio ima 20 godina. Zdjele, a znaš ti zdjele koliko krvi treba da se čuna digne. Koliko? Pum kurec. Znaš,
slušam. Znate li možda to da Zdena vidi tunu samo u ogledalu? Evo Zdena, sam ti Zdeni. Ima vam na bradni policije, ima vam na bradni policije, balam, pazi se jebom. Vodimo balam po propisima, evo ti 60, znak u mi 60. Samo sve, vidiš se ti ikako, imaš se ti ikako. Vidite li ovo, momci, ovo vam je Hrvatska planina, znate li kako možda to? Kako? Zove se Ivan Planina, naš čovjek Planina, Naš čovjek Planina, jesu Planina, ako plen, vidi Ivan Planina je kodrna odvaljena. Kako mi prijatelji, sad se mi smijem, da pivu, bla, bla. Maze. Aha, maze. Aj, stanite ovdje u stručku. Pojačaj muziku. Ima ovdje u stručku, stanite malo, ima dobro kajmaka. E, kura će svoju u stručku? Iš, nema, vazi. Da, šta iš, nema da ti plečku. Oni, oni ti, Dera, oni ti samo kajmak. Samo kajmaka. Ja. Ako volim samo kajmaka, kupit ćemo ti kilo. Kilo? Nije odkonto, Dera, ima jedan bleha u tvojim foru, slušaj, Dera, slušaj. Znaš ti da su popušini ukrali biciklo? Opet nije skonto. Nije skonto. Slušaj, ja znam da... Popušini ukrali biciklo. Olaj, nasta, olaj. On džipove voze, jel? Ovako, nije skonto, bre. Pojavili se mamuti u borku. Pojavili se mamuti u borku. Manje ti blebeći. Nego, ova, stani ovdje da ja pojedem kajmaka. Daj nam taj čip njemački iz brle, ej. Ajde, ajde nosite džava iz brle, stani jer ovdje boga ti nećemo zrlati zrla do nemle. Mone. Ja otiš kod mlade. A ja ću otiš kod mlade, šta ćete vi kupit, hoćete ove lepinja s kajmakom svi. Svizi. Meni sve jedno peće mi je zera, pojeti, tako da neseš. Ajde. Vlada, dalje, jer mi je na 12 ovi lepinja s kajmakom. 15. Hoće se u papir ili ćete ovdje? U papir odmah, u papir. U papir ovdje. Koliko ti je to? 12 puta 4, 4, 2, pamtim 6, pišem 3, 2, 24 marke. Lijepo, marke, reći tamo još kada sve. Pa 24 marke, 12 lepina s kajmakom. A bola nije to, to su to, to, bola, malo jeftinije je šta isi sad. Ima... Daj nam pomalit ćemo napi. Akše su male lepine s kajmakom, to moje se... Male lepinice s kajmakom. 2,5 marke. Koliko su pomalit ćemo? 16 po 2,5 marke. 16 po 2,5 marke. Evo, 2,5 marke, da će pruma, pa ćemo se javiti valja lišta. Može, hvala. Hvala. Bog. Bogać, bacaj škripu, biš odavle na platlanan, 2,5 marke. Uvali smo, prijelo smo, onako to radi, znam gaz, gaz. E vidiš, nema, bit će sva lepinja, moraš jest do manze i do nazad. Moraš jest do zence. Ja, eto ti lepinje, velika kao oni, ono što se djeca gaj sa njim klikano. No, ješ brle, ne vole com, bez mesa ne nikako. E, daba će njemu i lepinja i kajmaka, mesa. Vas da nekom ostane, ono, da nije bada pa će... Pa znaš, on je postao na ale tripere. Ja. Ono i neždera napisao, ono, stvar, koga, čega. To je Zderina stvar, Kome teme je Zderi, samo što se ne čini to. Ja, neći, oni navijaju, ali neći. To je to, oni ona pjevaju tako na koncertnoj verziji. Verzija, koncertna izvedba, I tako, naši dragi junaci, lagano se zabavljajući usput, nisu ni primijetili da su prošli Sarajevo, pa legendarnom Bosmal autocestom, ono koja traje 15 km, dođeše PC koridorom, dođeše do Zence, a Boga mi posla Zence, prvo mjesto koje se ukaza, to je Nemola. Ej, alo, zbile, eno dole, što blisti, ono srce i ono najte klub, najte. E, onda će vam duša, mi se... najte klub, mada. Uđete mi meni, oni presno malo. Šta je ovo, kakva se ovo slova, ja ne znam čitati ovo nikad. To ti je na njemačkom pište, nihi tgh. Nemoj sreći. Nihi tgh, klub. A šta to znači? To znači. Znači da se tu skrida, oni nihi ti je mrak, razumiješ? Nihi ti je mrak na njemačkoj. Mrak, klub. Jok, bala, mrak, sločiju se skrida onda. Nije ovo nogometni klub, ovo je dempa klub. Fortun dempa. Ja misliš, uđeš, izađeš, uđeš vin, izađeš, ne vin. Ja. Stvari obratno. Ja, uđeš vin. Vin znači... Uđeš vin, izađeš vin. Stani, bala, bleha, zbunio. Uđeš vin, to znači pobjeda, a uđeš, izađeš, ne vin. Nije. Jebi ga, ajde.
Mleha. Idemo uć, pa ćemo vidjeti kako ćemo izaći. Slušaj, molim te, Mleha, nisam ti do sad dao ni savjete, ni sam te morio, ti si mlad, razumijem. Ja. Yeah. Samo molim te, ko Boga, pošle me jedno. Opusti me sad tamo kad budeš, razumiješ, unutra i nemoj da te, ona, tamo teta, razumiješ, da se bude... Da ti nabrzu javi pare, znaš? Ne, razumiješ. No, siki niki, bolestava je, gledamo se ja to na televiziji. Nemoj se... Moraš, ko glavna uloga dratu. Ne. Gledamo se ja to na televiziji, bolestava je. Nemoj se, bolam, pripasti, bi stidno, razumiješ, onda neće biti oni mašina, razumiješ, stand up i to. Ko ja, ba šta ti ima? Nemoj da te do 5.15 čekamo, bogat je. Daj meni, bolam, daj meni zdrava četvrtinu nečega. Mane. Neke mi agre. Nije za etera čega, ej. Ne za ja, šta je. Koga čega četvrtina je, a za etera nije. Ajmo u kuću ljudi, ajmo, šta se sprzava tu? Stani. Šta je dera, bogat? Javnilo me, javnilo me. Aj, opet sranje, jel? Je, boli stomak, javnilo me. Jebe, jebe, ovo, ja, na kuće, ajmo. Protra, kajma, kaj se ostrošta, bogat. Javnilo me, stani. A jesi ga se ščepio, a neka. Stani tu. Jesam ti rekao, zdera pomanje. A je i bio za dvije pomarke. Ne, moj ženski je zdjela, jedno ti tamo muški. Ja, pa ono Romeo ti je muški, ono ženski a, Julija. Muški, muški, ženski, aj sve jedno, to, aj, odmah. Ono zdjela mi bi dempali, razumijem, dempali. Jesam ti rekao zdjeli, a ne serija, tebi džaba pričat. Neka je kaj jamilo, je. Idje umala unutra, razumijem, od ovoga smo izašli. A, vidi što blisti ovdje, a, vidi ovo, vidi. Da imamo će crmene neka puste zdravu, prvi ovaj naj. Vidi plavojki. Vidiš. Ovo je tajna javna kuća, jel li? Moja anakonde sve ste pomoći. Dobar dan! Našta. Dobar dan! Dobar dan! Dajte nam za pop sogod ovdje. Ja ću dam i... imate lansko pivo. Izvolite za dečke. More lansko pivo. Nemamo trenutno takvoga. Služimo samo ova strana pića. Šta vam je najstranskije? Najstranskije nam je crvena vodka puš. Imate... Žuje je zakon, žuje je zakon! Ne, mi ne služimo ta primitivna pića, mi služimo samo pića koja su ja izrazito erotizirana i koja nude potpuni užitak uz uslugu koju mi pružamo. Evako, daj meni oni ožujski koktel i onaj za dempat nešto. Evo, izvolite, drago gospodo, ovo je naša ponuda za večeras. Ja vam preporučio, ovdje imate nešto fino za pojesti, a imate za dempanje, imam par ovih djeljata. A, što imate za dempanje, to? Par proizvoda koji su stigle ovaj, tamo sada svježe sa istočnog tržišta. Jako dobra svježa roba. Ja, još hajte, hajte, stvarno dobro, hajte, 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 daj nama jes nešto, dajte nama jes nešto. Ja, je. Ja, je, je, ja. Nema bola jest, nije ti ovo bola restoran, dera, imaš. Ajde, mali, ne znaš. Imaš popit, imaš dempa. Da, jest, ajde, jednako je meni ovo sve ovdje čudno. Da, šta ima za jest? Bola imaš grill iz pintkuće. Da, šta ima za jest, ajde. Ste volni to pikati? E, to, pikati. Pikati, da. Ja, ja, evako. Hvala se za me. Davaj smi spitku! Smože, smože! 60 marki! O, budu... Jel to kojilani cijena ili ove godine popust? Moram pogledat vamo zgazda... More, mi ćemo popustiti, ali popustite i vi malo prošli put ste nas odrali. Zgazda moram... To je bila! Ne mogu reći da bi zgazda ne bila. Ajde vidi zgazdu, pa ovaj... Bleha, nije nikad. Prviš put. O, 30. Za blehu? Popuste! Bleha, 30. Odmah 60, kad dva put po 30, nek bleha. 50 su bleha. Su bleha? Popuste, bleha završiti za 5 minuta. 30. Dva puta. Može li 50 kad za 3 puta da se ne... Prvi šput mu. Sam moment, zbunul sam se malo, ne. Aj ti gaz zon bagatini, ja da si zbunjena. A šta je ovo sam? Odakle, ti izručije. Biće, rodbine gore. Podadjari, aj. Idemo, dečki, za mnom. E, ovako, prvo nek bleha iđe s tobom. Pošto je njem gori, znaš. Može. A ti bleh ufat za rukova teta će ti pokazat sobu. Gdje spava ti? Idemo bleh. Ja mi jednu plavu, bale, jemo te s njom. Ništa. Odbirača ne jeba. Aj, bača. S njom i gotovo. Stara, koka dobra ju. Nije meni će ovo jeftini u aliju. Pa to ti je popust. Volam, to je popust. Tako si mi ti striku. Popust, bola bleha. Razumijem. Popust, to se sam popušću, a nema veze, jem otinću, pa šta bude. Bolje će prvo ružnju, više će se svidit to na drugi put. Misliš? Ja, bit će ljepša drugi put. Misliš da se ne zaljubim? Ja. Slušaj, zdravu, bala zdrava ti govori. Na, ja, štako, tako sam se ja zaljubio u Sao Paulo, u Hamburgu gore. More. Pa jedi, ja ne znam jezika, zaljubio se. More, ima soba, uplaćena... Aj ti s tetom, teta će tebe odnesiti. Ona će odnesiti, jel? Vodiš ga, ej, vodiš ga. Vodim ga. A on ga vadi. Vadim ga. Aj ti žbaha, izbajer ti. Ja, mogu ja prvi.
Zabir ti. Ja ću ovu, ja ću crvenu, crvenu. Može, vodi odmah za ruku tamo. Crvena. Ti ždera, iđi, jedan ti grila, mani. Ima... Crvena imaš putona. Ja se ja zaboravio ponijet u nas nekak upt. Ždera. Ajde, bala ždera, sad sam ušutnio. Ja, šta je, reći. Ajde, oni... Da, jesu, ajde, da, ajde, da, slušaj, slušaj. Nas dvojica smo pametni ljudi. Ajde, ajde, ti onaj, častiš sve to, ajmo bila, otići povijest nešto, a ne, ta ćemo mi odi. Ona, povijest ćemo mi kasnije, razumiješ, ajde, ti ja. Sad dem, pa ono, razumiješ. Slušaj, onaj, ne bi ja, ne da se meni nešto, danas, bi, ne da ako se... Ako nemaš para, bila, ja ću sve platne, ja to, ja ću sve, da, pare, razumiješ. Ajde, ti meni za te pare, ej. Onaj, ni, ma, to je para, nisam meni, bila, nije bilo do para, nego, znaš šta je se desilo. Evo ja sad kad sam krenuo, ono, kad mama bez veze, ja sam prošao, bio onaj, yeah. Kod ono, kod onog prijatelja, on izliva drku. Yeah. Pa onaj, pa sad krenuo tamo, nisam se, a ništa ponio, pa onaj, ništa ništa. I ovaj, i sad, sad se ne želim zaduživati, ono, da, da, već kako je, ono, kad se zaduviš da boraviš vrat, ljudi, maj, to je to. To je tebe stid, bili, neću više ni pričati s tobom, razumiješ. Šta će mene biti stid, gdje si stid bio kad sam ja, e? Nekilje, pa da, nekilje, dera tamo, balan, onaj, u dvorište, iz Plitkuće. More. Sprindijavne kuće ima grill. More, gledam, ja imam grill. A da povjerimo u susjednu sobu u kojoj se isto zbilja jako zanimljiva situacija dešava. Hey. Je li istina, babi Lehiću, ovo što govori dečki da... Hey. Prvi put, ono. Ne diraj me. A molim te, pusti se, moraš se pustiti tako... Pa ne moram kaj zirat. Što? Slušaj, ti si sad ovdje došao radi izvlačenja bubrega iz kamenca. Kamenca iz bubrega, pardon. Ja sam zato stvarno sposobna i nemoj se molim te brinuti. Pa nemoj pjuken, temo. Molim te. Evo ti, ovo u stilu našeg imena kluba Maza, ja moram tebi to raditi na pojedinima dijelovima tijela. Pa nemoj, pa šta to ne radiš? Sočiju. Pa šta to ne radiš? Opusti se, molim te. Pa nemoj, pa tu da ja pišem. Pa, o, jao, pa ti si stvarno zatucan. Nemoj to usta, pa tu da ja pišem. Opusti se, ubrzo će proći trnci kroz tvoje tijelo. Neka, pa pusti me, šta je bolje, šta je ovo, sami krv pomiže i izgleda. Ti fino? Te je u meni te misli. Ja ti fino? Ma meni te misli. Ti fino? Ti fino? Zuzi. Ma ne znam ko je, ko nije isto, kod ima temperaturu, nešto mi, slabo mi došlo. Ajde, življe to malo. Ko je, ko nije, ne znam tako. Migaj sa sobom. Nemoj bana, nemoj usta. Ajde, upri. A vidim ja da je tebi prvi put i nezgodno ti je, moj. Nije prvi put, gledam se na televiziji. Ja ću leći, onda ti ćeš leći po meni, da? Jesi razumio, bleha? Da ću leći, potem ili te pritisni. Pa bolam, samo uštekaj se. Uštekaj. Uštekaj se, molim te, vidiš tu gdje svijetli lampica? Diću, mislim, direkt u struju, jel? Tuga. Ne mogu bom direkt u struju, trenit će me struje. Sprati ga. Diš ga, sprati. Treba li ti ova sredstvo protiv djece? Šta je to? Ovaj najlon što se stavlja na... Najlon. Lopiš, da? Šta ću s najlon? Najlon, pa onda na najlon i... Ja se to služi. To je... Za... A ovo misliš kabanca, jel? Kabanca. Protiv kiše, ne? Jel to da mude toplije? Ne, pa ne voli kiša, ma vidi. Lehiću, molim te, jesi li zadovoljan? Umirem. Je li ti bilo fino? Dobre, mi je milo, nego nisam pod ovom kabancu, nisam osjetio ništa. O, bleha, molim. Isto ovo kolika izi, jes neki su s kišom, ne? E, imam jednu ideju dobru, zato što sam bila dobra prema tebi, bleha. Nemoj se praviti manj, molim te. Dobra prema tebi, ono, ja predlažem da mi daš napojnicu. Šta misliš o tome? Daj ti kurac! Ovdje, ja sam gledao na televiziji, bolje mi je bilo kada sam to sebe odradio. Znaš, samo treba, tebi ne moraš objasniti ništa, ne znaš da me slušaš, ja znam, ima ruku, ima još... Ona stavim gumicu od koće na desnu da mi otrne, onda isto ko da nije moje. Slušaj, molim te, bleha, želim ti sve najbolje i ono, posveti se, molim te, desanki šaki. Djeli, mi ja tebi ono ja djel tamo ispred kuće. Jebala vas ova javna kuća. Oj, bleha! Kako je bilo, jel?
Ma bolje, Boga mi uvijem vam, daj mi onaj, mogu ja pomaleći moja pipa. Ma idem mi, pa vam slušaj, nemoj ti se kirat, da vam tvoj strika, pa vam previše blebeće. Ovo prvi put kad smo nas dvojice išli, on se skoro meni rastlako bio, rekao, neću ja nikad više ovo. A vidi ga sad, prvi on me među nama, vidiš ga. Znaš te. Pa ti ja sam! I tako, dragi moji, evo vidite. Ti ja sam! Jeste li? Šta drugo reći nego ovaj, ovako vam to zvuči prvi put. Dempo sam! Dempa, Dempa, Jezus, se mi in drema! Ajde, možete. Marko Milano, di ješ jedno koji... Po nekima pasla milici! Marko Milano, di ješ jedno koji... Po nekima pasla milici! Ja sam Dempo osvojio. Se nešto mene ovo maza, kada sam ja ovo čuo na televiziji za ovo. Jesam čuo sam ja, idem vam četiri, čuo sam ja na televiziji za ovo, prije koji mi se zdala, nešto je bilo. Nešto. Ona bolje šturila se tu, pojavila ona grozna, rigorozna. Ta si je ovdje, ne? Ja Dempo, Nije loza, ba kakva loza, loz ćemo kasnije. Ti gine loza? Ona zove se ono, sudac. Sida! Ona što sam ja Dempu! To nam pojma! Nije ono Aida bila! To je bolest, to napada vas koliki narod, šta ja znam? A taj si jeo, bre? Šta sam jeo? Dobar, mali. Dobro si ga naučio. Bolje nego ti, već je sad bolje nego ti. Majko Milano, di još jedno koji ja, pa nekima posla milicija. Zbog tebe sam tužan bio, zbog tebe su ukazvani prošli moji lijevi dani.